Shvatila si da te potkrada kad si se odljubila? Jer si obratila pažnju? Ne, nego kad je moja sestra se posvađala s njenim dečkom. Sad ću da ti, ako te zanima priča, slušaj, pitala si. Či kad je moja sestra nešto raskrstila, posvađala se s dečkom i kaže, Radmila, ne mogu više s njim, mora da dođem kod tebe. I došla kod mene, a ona je za pare, lepe se za, znači, ona je sve što ja nisam. Broji, bankar, sve čuva, par na paru, ide se kad su akcije, kupuje se, znaš, ono je to blagajnik. I ona krene tako sa mnom po svirkama. I ona uhvati, broji pare, kaže, ovdje fale pare. I rekao, ma bre, Majo, nema šanse, kaže, fali, ne znam, toliko i toliko. Ti i taj, da mu ne pominjemo sad ime. Gde su pare? Jao, igralo se deca, ne znam, s kovertom, pa to kao zaturilo se negde među igračkama. Da, i te priče, to samo Radmila možda poveruje, niko više. I to tako su se zaturavale te pare jedno, 6 meseci. Čak su, sestra moja je saznala, jer ona je svađalica.